Соколович Александр, идем в гимназию в Пирот 97-го годище. Скупим сличите свако светско европско правенство с татом. Хобино, сближаваме се и то е оно нещо, што е едно му 4 години и едноставно не може да се пропусти. Ово е некада било јако популярно, рецимо, када сам ја био твоих година, па и млађи. Сада су неке нове технологије овако актуелне, међутим, ипак нешто што је традиција не губи праву вредност, тако? Па него ми је, ја сам имам, мој тата имал у меѓу, кад и он био мали, то су још из 80-тих и таму. Čuvamo sve to kući na kupu, sve popunjeno. Ova akcija dobro dođe, tako? Da, da, naravno. Mislim, okupe se ljudi, mogu sa sličicama se menjam i lakše popunim album. Malo se uštedi, a i tu su sličice pa kada dostaje. Pa da, tako. Aca, hvala lepo. Nema na čemu.